Ćao svima, imamo novi izazov. Svako od učesnika će dobiti isti predmet koji treba da proba, ali neko će dobiti predmet od čokolade, neko od želeja, a neko će dobiti pravi predmet. Šta li imam ispod poklopca? Oh ne, samo ne to! Sklonite ih od mene! Neću da jedem to! Pustite me, molim vas! Smiri se! Hajde izdahni i počni! Kako odvratno! Juj! Kako se trese! Šta? Zar nije prava? Dakle... Ova buba švaba stvarno nije prava? Onda mogu da je probam. Oho! Wow! To je baš ukusno! Super! Poješću sve do kraja, da? Ne mogu da verujem. Da, moram nastaviti. Ovo je nerealno ukusno. Divno. To je to. Hajde, Tome, sad si ti na redu. Jedi. Okej, nadam se da ću imati sreće. Kako strašno! Sklonite ih od mene, fuj! Odvratno! Šta? Je li to čokolada? Šta sam uradio? Bile su čokoladne, a ja sam sve bacio. Kako to? Sad je sve na podu. To nije fair. Prestani da se smeješ. Dakle, ostala mi jedna. Pa dobro, barem nešto. Sad ću da je pojedem. To je veoma ukusno. Da. Svidalo mi se. Hej, Bobby! Šta čekaš, sad si ti na redu? Da, evo mog reda. Plašim se. Što? Ja nemam ništa. Evo ih! Marš odavde! Odvratno, fuj! Šta? Sad su na nama? Šta da radim? Tačno! Sad ću sve dezinfikovati. Tako je. Čini se da je uspelo, buba švabe su mrtve. Dije. Šta vam je? Ne. Ups. Ovo nisam hteo. Baš mi je žao. Bobby? Možda Britney? Ja? Pa dobro. Sad ćemo da vidimo. To je nešto zanimljivo. Hajde da vidimo šta ja imam. Čokoladna ruka, super! Plašim se. Ne želim. Hajde, moraš. Okej. Ne! Moja ruka je živa. Sad ću te prebiti. Eto ti, skloni se. Bobby, prekini. Samo pogledaj, ova ruka je tako slatka, tako lijepa. Možeš čak i da pričaš s njom. A vidiš šta sve može? Baš je super. Da? To je ono što mi treba. Tako je primamljiva. Šta? Hej, vrati mi to odmah. Ne, neću da vratim. Šta si uradio? Vraćaj mi je. Slomio si mi čokolad na ruku. Dobro, hajde da probamo. Ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Ova čokolada je prelepa. Baš mi se posrećilo. Da. Cool. Šta? Šta se dešava? Hej, skloni se od moje ruke. Hajde, čao. Vreme da probam. Izgleda da je neko besan. Pa šta da ti radim? Je li to izazov? Pa dobro. Hoćeš da se borimo? Uradit ćemo to. Hajde, kreni. Joj, moja
glava. Ovo nisam očekivala. Vidite, tako su slatki. Ćao. Jesi li vidio to? Čudno. Ej, ljudi, ja sam prvi. Kako strašno. Šta je ovo, lobanja? Stvarno strašno. A sad sam ja. Ja sam dobila žele lobanju. Kako je slatka. Cool. Hajde, Bobby, sad si ti na redu. Da. Ja imam čokoladu. Mogu li ja da počnem? Hvala, ljudi. Super. Odmah ću probati. Kako tvrdo. Imam ideju. Gledajte. Pazite. Kija. Wow. Neverovatno. Koliko bombona. Blago tebi. Ja bih htjela da probam. Sklonite ruke. Ne smete da dirate moje bombone, jel vam jasno? To je samo moje. Jao, tako su sjajne. Gledajte kakav cool komadić. Sipat ću bombone unutra i probati. Kako on privlačno jede? Da, baš mi se sviđa. Ja obožavam čokoladu i čokoladne bombone isto. To je prelepo. Jao. Hej, stani, Bob. Vidiš da neće da deli? Da, neću. Pošću sve sam. Bravo, Bobby. Ja si završio, onda sad ja. Ja imam cool lobanju od želeja i već jedva čekam da je probam. Wow! Ovo je super! Da! Zadovoljna sam. Što? Britney, mogu li ja dobiti komadić? Ne može. To je previše ukusno. Neću nikome dati. Skloni se odavde. Šta? A već me počinješ da nerviraš? Pa šta je ovo? Ko je to? Hej! To si ti! Skloni se! Pa ti si Cicija. U redu, sad je moj red. Ja imam plan. Dakle, ljudi, sad će biti zanimljivo. Samo tiho. Hej, Britney. Šta? Ne! Sve uspelo. Sad imam slatkiš. Cool. Probat ću. Šta se dešava? Jesi video moju lobanju? Evo je. Kako je strašno. Britney. Britney! Šta je? Kreni se. Ćao. Hajde da počnemo. Cool, blago meni. Dobro, šta ja imam? I meni se posrećilo super. A šta je kod tebe, Bobby? Šta? Samo nudle. Ti nemaš sreće, imaš obične nudle, Pa šta? Šta da radim sa tim? Bacit ću to. Šta? Hej, sklonite ove nudle od mene, ne trebaju mi. Nudle su skuvane. Ovako su mnogo ukusne. Da. To je baš ono što sam htio. Bobby, sad je moj red. Već jedva čekam da počnem. Da, ukus je divan. Cool. Imam ideju. Napravit ću jedan uređaj. Gledajte, tako će biti mnogo lakše da jedem. Da, gledajte. Sad ću uzeti puno slatkiša. Da, kako vam se čini? Pogledajte kako je sjajno ispalo.
sada mogu sve to da pojedem. Ovo je jednostavno fenomenalno. Oduševljena sam. Hoću ja. Okej, nastavit ću da jedem. Blago njoj. Još malo je ostalo. Sve sam pojela. Šteta što nema više. Okej, ko je sad? Sad si ti. Da, konačno. Uzet ću štapiće i probati. U stvari, rukama će biti bolje. Da. Ovo je mnogo ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Hoću još. I još. Znate šta? Imam ideju. Došlo je vreme za zabavu. Napravit ću sebi brkove i malu bradicu. To je veoma smešno. Gledajte, kako izgledam ljudi, a? Mislim da mi dobro stoji. Presmešno. A sad ću pojesti sve to. Hej, pogledajte me. Čini se da ti odgovaraš opisu. Uhapšen si. Što? Ne, pustite ga. To je neka greška. Znam. Sad ću ti pomoći. Eto, gledajte. On nije kriminalac. Izvinjavam se, došlo je do greške, žao mi je. Hvala ti, Britney. Nema na čemu.